su tu. A ljudi, evo Ajde, me dobro, nazad, dobro. prepunio mi se hard disk. Evo lave. Subscribe to my channel, ti Našao ćeš doći sam na lavu. lavu. To. Jo, Gdje on? curi mi na glavu. Pazi do loš mi, bježi. Ovo je zvučalo malo bolesno, curi mi na glavu. A gled tu To je gore, bez čudno. lampa. To ti je možda neki čest ili nešto slično. A ovo, ja se čudim što meni laga, meni upaljeno, ono, frpa program. Što je to bilo? Ček, kaj to je? Ugušio se u zidu, znači zaglavio je negdje u bloku. Greva. Možda su se zidovi srušili, oni su pali. Ne može, nema šta radi tak blizu. Meni treba isto hrani. Jesi ti stavljao ove lampe gore? Da. Aha. Ja još uvijek nisam pekao iron. Kako se oni već ubijaju? Možda mogu. Pa već počelo. Pa ne znam, ne vjerujem. Ajme ja pravam gore, ako uspijem izać, uspit ću. Nemamo ići ruke, još nismo gotovi, šta ako se pali Nema, zidu? nema, vidit će ti kužiš tunela i bit će za nama. Ne znam jesu pali zidovi, šta vi mislite? Pa viš da niko neće ništa reći ovdje. Ne znam. Fakaj fo. Se kakao može jest? Ko je to na Ne. površi? Sky Enderman ide iza nas. Poprilično bližu. Shiftajte. Shift. Još malo pa je točno iza nas. Jep, iza... Paš glupo što neće reći ono. Znači pao je zid. Da, vi imate enchanting table pa si enchantajte mače. Enchanting je kod mene, ali nemamo lapis. Ja nemam ni hrane. Aj sad, snalaženje level overkill. Znači shift, obavezno. Ja ne vidim nikog gore. Iako sam blizu površine. Ne znam, Sky Enderman je bio iza, točno iza mene. U ovom ja imam 4 srca. Ja ću sa full iron pa... Ja, ubio ga. Znači da je rastao u blizini. Čekaj, njega su pustili da igra. Jer nema ko. Vod. Ja sam zakasnio 20 minuta, da. Snalažen, ja vod... Ja u kejvu našao neku vodu i tu sadim ovaj... Bon Milamon. Meni još nijedan batak nije, ali krenulo je. Tok onaj lik što... Onaj bre, što preživio štene govno. Ja sam full diamond i još imam 15 ingota. Stvarno? Da. Diamond, or, ovaj, iron. Iron, da. Rekao si diamond. Dobro je šta ja znam šta ja pričam. Nego, šta ćemo sa hranom? Sadite hljeb. Ja imam svega 0 kosti, gdje sam ih pogubio kosti?
Bacio sam 6 kosti u budala. Motiku, motiku, motiku. Iza nas neko. Ptica, ptica. Prilično blizu mene. Točno iza mene. Oro iz hira. Se nisam siguran da mi je našao cave, ako mi je našao onda sam ga pasao. Zašto? Može mi je na njega koma. Ali ja sam sam. Pa šta i on je sam. Sad sam našao taj cave, sad ga idem istražio gore. A no ga drago, ja ću trpa ptica našao. I drago, vidi tamo ima cave. Ček da isfarmamo ovo što imam. Našao sam cave i odem si napravi buce i sad ga ne mogu opet naći. E Falko, znaš da sam bio ono uredio juče? I, kak izgleda? I dao mi glavu, super izgleda onako. I tim ti je rekao da je zadovoljno da ti... Mogao bi i meni uredit kuće. Možda. Imam 8 šence. Jedno sam tamo dobio tu glavu, jedno sam kupio draje, tako da super. Oj, ja još nemam biku. Ja sam 2 sata bok te bio u nederu, nisi ni jednu glavu dobio. Znaš koliko ja imam bikena? 10. 3. Šprot, jes. Još je zoom četu dao 2 glave. Da. 3. 2. Što se ja nisam našao? I još imam 2 glave. Ej, DJ Lošmik, ali imaš viška jednu pšenicu? Ja mislim da ću imati kad napravimo. Posudi da se regeneriram. Evo ti 2. Trebam sam jednu. E, hvala. To, double chest. Kosti puno, strijela. Kosti, to nam treba. Ništa posebno, strijeli. Ha, celu bacam kosti, ne znam šta s njima da radim ovdje. Ajde malo, odshiftajte da vas vidim. Ja sam odshiftao. Au, gledaj šta je dole ovih mogu. Ne vidim vas. Ja ne shiftam. Sad sam vas malo vidio i sad opet ne vidim nikako. E, drago, znaš šta je dole mobova? Ne, gdje? Vam. Gdje si? Na me gori. E, inače, mi bi trebali ići van. Kako? Ajde, ne znam, smijemo biti uopće unutra, u cave-u. Pa kad niko ništa neće reći. Pa da, ono. Tu su zombiji, to nam treba da hranu. Kome je puno? Što? Naman. Kome je puko? Neko će crkvi kapu. To je drago. U, chest! Im instant health, fire charge, bottle of enchantment. Daj da se nađemo, treba mi enchanting. A da, nemamo lapis. Uvijek zaboravim. Kad nema ni diamonda, ni lapisa nigdje. Aha, drajo, tu stani drajo, tu ne mrde. Čekaj, tu ima hrpa mobova. Okej, okej, sam budi u blizim. O, nešto će pokunit. Sve se bojim. Creeper. Ubio sam ga. Oooo. Pa zdravio. Još do mene ne bi raznao prijeg. Ne, znaš koliko si ti Rotterflasha sad uništio. Možeš 30 komada. Tadam. Ga je zdravio ga i Rotterflasha. Pa šta je, to je hrana. Pa jebo. Ja imam 4 kosti. Ode ja to iz... Gdje je crafting i tako neki gluposti? Ne znam, tu ima. Vidiš mene? Da.
tu ima to. Gdje je zasađena pšenica? Ups, palo je sve. E, idemo papat. Sadi, sadi Falko. Sad. Nemam više. Nemam, nemam više. Da sad. Nije na bon mila, ali nemam pšenice dovolj. Aj. Mislim, ni ne treba više ništa, možemo kao biti izaći. Pa nema diamond. Ne, ali nema. Nema. Ej, ovo je diamond. Sad treba štedi se hrano, sad ćemo podijelit lijepo i to je to. Pa dobro, sad imamo. Neće to puno izdržat. Evo, zadnji. Jok, pusti da izrasti. Ma ne, idem van. Ha? Ček da napravimo kruh da podijelimo na tri. Šta, Mihal nije umro? Nek umire Bog ti. To draga pa. Evo ti meni, ja sam dobio ovaj. Da šta? Mogu letit. Zašto bi im se Mihalu dao? Šta ti uradio? Dobio sam ono da mogu poletit najprej, mislim. Koliko ste vi imate kruha? Loš mi. Ja imam jedan. Ti? Jedan. Eto, ja dva. Full sam hrano. Ajmo. Ajmo izaći. Marš. Idemo gore. Ja ne bi. Moramo. A diamond. E, brigat sad to. Diamond is super pussy. Eto, ja sam gore. Aj stavi enchanting, možda je na 1.7 još uvijek. Makar sumnjam. Nije, 1.8. Šteta. Imam soul sand. Ne znam šta će. Idemo gore. Čekaj, moramo svi zajedno otići. Čekaj. Ček da bowl napravim, ima ko drvet. Evo snis. Jel vama treba bowl? Ja imam. Ajmo. Šestnaest strijeva. Flint i steel da napravim. Ja to imam, mislim. Treba mi Clint. Vatrna kugla, sad će mi to... Imam ja to. To ti je za zauke, gle ugasim vodu. A ja bacio cobblestone, kak ću ja sad gor? Ne znam. Moš po lijanama. Je da stvar. Okej, draj, gdje si ti izaš? Ne, ja idem gore. Poprite se gore i ja kopam stubeg prema gore. Pa već ima izlaz ovdje. Ne znam. Dođi Falko. Gdje ima izlaz? Pa nema. Ono je draje tamo na drugoj strani draje, vidi. Skoči na lijane tam prije. Ček da se napravim po pik. Ček da dobim flint. Evo ga ovdje, evo ga ovdje Falko. Flint, dobro. Čekaj. Gdje je izlaz? Sve ću usro. Koji je pet drop. Idemo! Hajmo van. Radim si flint in steel. Pa evo ti ovdje izlaz, vidi. Gdje je? Evo ti pravo gore sam. Ja ga ne vidim, hajmo. I jel mrak je? Ma nek je. Hajmo napraviti bazu na nebu. Ma neću. A ne bi bilo fair. Makar... Enderman. Vidi, draju njegova obsesija enderima na HCL. Niko bi prema hiljeta. Jedan kruh, gadno. Okej, gdje su tu stepenici? Pozdrav, leđe, Creeper. Znam, vidim ga. Ajmo na sredinu. Ajmo se jednostavno drvo popes gore, to ti nije... Ajmo na sredinu. Na najveće drvo. Ali ja ne mogu na stepenice za gore.
Shit, neko je nas... Pazi, neko je tamo na kuli. Tamo, preko. Preko po dijagonalu. Jel imaju oni kuli? Da. Ne znam ko je, ali... Onda ćemo i mi, kaj. Ne to, nek na ovom, na ovoj sredini stoji gore. Što ga ne skizniš? A ne, ne mogu ga... A ja ne mogu stepencima, ja sam zagledio, da. Bude re, rizično. Prekopat ću to gore. Ali imali često i po sredini, tak da su ti često već lutali. Soul sand sam našao, what the fuck. Double chest sam našao. Mlijeko. Vidiš ga tamo. 50 kostiju. Ja ga pogodio bih. Gle, postav vidi skog sam uzavio. 60 kostiju imam, hoćete farmat kruh? Pogodio sam ga. Ajmo mi da bliže. Hoćete farmat kruh? Farmaj ti. Prav na farma. Samo... Vidi ga Eriksa što kampa gore ima kućicu. Ajme tamo. Ajme naprijed kućicu. Ma neću to radit. Znači ćemo tjedan dana sad u kućici. Šta? Neću to. Omega koliko mobila? Ra. Vidio će biti 1 terabajt. Ja sad je popet na ovo najviše drvo, mene ne zanima. Idem ja, ajmo dravim najviše drvo stvar. A neću to. No to je fair, jebi ga to. A vidiš šta oni rastaju, rastaju ovi. Oni su se kulu napravili. Pa da. Beždra, beždra, ako ti srušena. Dođi ti ne, pao sam dolje. Sam to jest ja sam skočio dolje. Nisam pa pao. Pa vidiš lošno. Ajmo na drvo. Ponesi jedan drt i jednu sici. E, imam ja sici tu. Dobro, imam sve. A imaš vodu? Dina, koje je drvo? Ne, imam vodu. Probat ću bez vode. Najviše drvo. Jel imaš jedan iron priče bucket? Tu draje ravno. Vidiš me? Gore pogledaj malo, ispred tebe. Vidim, ali imam srce i po. Pa di si? Tu dalje. Ups. Ajde, kopaj go, jebi ga sjebo se. To sam ja često lootao već. Treba mi ovo drvo. Imaju di chestova. Je i kiša. To je to što sam našao. Dva double chesta. Ček, pa imam ja kantu, idem ja dolje po vodu. Pa ne treba voda, pa je. Treba. Biće puno brzo farmanje. Pa bone meal. Al bit će puno manja bone meala će trebati, dobit ćemo puno više pšenice. Bež drago. Ako hoćeš zaletiš. Evo idem. Trebam jedno drvo ili jedan stik. Dva stika. Nemoj mi to zatrpavati. Ja se tu napravim za farmanje. Sad gradi zid oko. Aj razbi to da se ja mogu popet. Ja se razbijem da siđem dolje, sad opet neko stavi i ne mogu gore. Loš mi krivac. Ko je da razbijem, di si? Eći. Okej. Zašto laga? Aj, bomilaj. Ja ću ovo graditi. Daj mi ovog sjemenja. E, hvala.
Može. Oči. Gdje ima, koga vamo ima? Imate dovoljno strijela? Ja imam 20. Ja imam 50-ak. Zdravio. Koliko ti imaš? Ja sam 29. Dosta. A sad će bi hrane puno. Sa sreće pa se nastaviti s tek bonu. Evo ćemo ovaj ići. Gdje biš? U lol. Dok se Erikson ne spušta, ne idemo nikud. Što ovo? Gori, ej, ej. TNT. Ko je to stavio? Ne znam. Oni su došli do nas. A, ja. Ajmo gore se popet nekako. Bolje da se spustimo onda. Ne, sad možemo biti. Povodi se penji gore. Idu sa trojica, ej. I nešto, ja sam... Idemo mi gore. Gore, gore, gore. Ili da bježim? Fuck, ja sam pao, ja mogu bježat. Ja sam gore. Gađali su joj sa fire chair. Ne, ne, stavili su TNT. Ispod. Dobro, imam 10 kruhova. Da se regeneriram. Čije tim se ostao? Ne znam. Ko je to dolje? Oni su ti, ja sam otišao skroz daleko. Ko sve? Jel' sami? Njih i četiri jebote. Dolje. Ptica, Rasta, Fluffy, Erikson. Dolje su. Da, od prilike oni. Bo, nek se pofajtaj oni. Kako mi pogode? Jesi si negdje blizu da ja pokušam pobjeći? Ja ne mogu. Ja sam otišao skroz drugo polje, ovo njihovo. Nečije, ne znam čije je to. Ja sam umro. To ti si pao s visine, jebe, još te tim ti drvno. Vidim te, draga. Sam se drži, ja ću i proba skidat sa drugog polja, tak da ti se ne penju. Popni se gore. Idu do mene, gotovo je, ja sam gotov. Aj, ja bi ovaj pobjedio hakeru tim. Aha. Cheater. Hello. Run. Ja idem rastu timu, ja bi pobjedio sa killaurom, hola. O, do, kada već imao wallhack. Boga pitaj što ima. Ovo je wallhack, čuj mene. X-ray. Gdje je to? Sve mi govori gdje ste, ako može iko. Gdje su oni? Na drvetu. Našem, starom. Da. Možeš se popet vodom od ispod, ako shiftaš, bez problema. Mogu bi ja na njihov stari se popet stvidi. Gdje si ti? Idem na njihov sada, onaj što su izgradili. Gdje je to? To je ono pored onog. Aha, vidim. Dobija! Sam gore tako mi ko ide s leđa da ne bi najbolj. Ne, svi su tamo. Njih trojica, ne. Da. I Bart je nagledao. Lijepe stvari. Samo nema strijela. Si, trojica su tam gore. Da. I Bart ne ide, ja mislim do Lokiju. Mišto ne ide.
Gdje je pala strela? Nemam pojma. Nisam vidio. Aj gledaj lošim ako možeš. Gledaj kod njih. Njih gledaj preko. Dobro. Što reci gdje pada strela? Ako vidiš. Pada im na čest malo. Da, malo pored njih. Erikson se sakrio, njega su zabarikadirali, ova dvojica su tu. Gle, raste enchanto, mači pijek sva, mislim. Otkud im lapis? I diamondi. I diamondi. E, naš sam lapis. Ja naravno ne vjerujem kako neko ko je banan sa HC Alasbu haka može da igra, evo. Našao sam lapis. Jebi ga sad. Znaš gdje je bio? U zidu. Koliko god doćiš. Dimo, šta smo mi sve prošli, a nismo. Malo niže. Gađaj. Malo da smo išli još niže. Ništa, neću trošiti. Ups. Sam ti si živ. Ociklo si. A Bart? Ej on je. U čijem on tim? Nam. Miha. Toj. I ptici. Sad se najbolje udruži s Bartom. Jesu oni mene primijetili ikako? Znači. Kako što ti uopšte si išao da te nisu primijetili? Skočio sam od te odmah. Pita te Falco team. Krenuli su. Krenuli su, ćete reći da su. Vidim ih ja. Sad ja budem zapali ovdje pa nek idu. Sva trojica za mnom. Da su ovi sve izmajnali. Na HCL-u nisam toliko izmajno. Ma to ova ima X-ray, ja ti garantiram. Pa da. Ali vidi, čovjek je banalo zbog X-ray, ja sam srema ga pušta da igra event. Idu na moju kuću, jel' tako? Ispod tebe. Pazi, dolazi ti gore. Erikson. Ubi Erikson, ubi ga, ubi ga! To. O, gledaj, dva udarca te ubio. Ne znam koliko sam bio lov, ali ubio me za udarca. Sad će ih bar traktati. A, Erikson ima sharpness, tak da. A gdje je Bart? Ne znam, treba će ga naći. On kravlja, on još u kivu. To normalno, trebali smo i mi jas. Eno našao lapis na čant. Eriksona zapalio kad se on penio gore. Ne. Šteta. Treba sam onda opiti. Fuck. Gdje je brko? E, tada smo mi bili na drvetu. A ne, to je neko bio. Je bio double chest. Ispod. Ja sam našao dva double chesta. Znači kod sandstona jedan. I jedan dolje negdje. Ima ih više. Isuse, koliko ih je. Ali ništa, uglavnom to su ti kosti.
Gdje je taj Bart? Ili ko već? Gdje su ovi uopće? A ne, oni kampali tamo gore i još nam kao pusti neki došli sljedeće i... What the fuck, neko je branch ovdje jebote. Pa da. Čije je to? Vjerojatno od ovih što si imali diamond match. Boš mi. Evo ga Bart, to je Bart. Gdje je Bart? Penje se, evo na površu. A teleportio se od njega jednostavno. Kako se teleportio? TP. Ideš jedan, pritisneš jedan i ideš jedan opet i opet jedan. Bart ideš. Ha, cool. Aj, moj Bart, aj, moj Bart. Oni su još tamo onom gore. M su full ovaj gear imaju sve i ovaj enchanton imaju. I potion imaju. Heal potion imaju sve. Sad će ih bar trektiti. Idu na, ne idu na njega. Ne znaj gdje je. Ide u skroz okolo pe do nas. Al ne kužim di smo trebali moći naći lapis, ja ga nigdje ne vidim. Pogledaj ovaj zid okolo, plavo u zidu. Ček da dođe u naše polje. Ne, ode u bilo koje polje. Plavo u zidu. Da, ali vidiš gore vani u zidu. Na zidu. Plavo. Vunaj lapis. Ooooooo. A ne znam se to može trgat. A može se sve. A vi stvarno. Mogli smo komotno. Jooo. Pa mi bi rektali sad. Tu se pobili bar. Ne bi se snašli ljudi. Baš smo specijalci. Idu ispod Bartasu. Ispod Bartasu. Kad neš ih stvarno ako gubi onda su pusis. A ne, ovih ja ću piše. Prosto lefto. I ovo je lefto. Kikali smo. Ne, potione su popili. Juhu. Hehe, ova tri. MRF Alco, move to team 2. Čim mi otići tamo, ćemo drago i mi tamo. Ajme. DJ Lush, my 00. Ja, vi ste stvarno glupi, ali čovjek kaže da... Pa nismo čitali. Pa čitaj malo četak. Dvije dobro. Za 2 minute će doći. A šta rekao? A palo, za 2 minute uđi nazad samo. Moći ćeš uđi. A da li to je glupo za 2 minute, nemoj se srat, gdje ovaj briko? To on rekao sad. Cool down. Erickson moved to team for... Erickson entered channel. Ma zaboli me za Barta. Šta je bilo? Ajde ulazite, brzo, on vam se sad popio tamo gore. Pičku materin, ovaj glupi brko! Aaaa, bolesnog lika, e.
On vam se sad popio ovdje gore u ovaj novi cage. Glavno, pazi na Vasta! Vasta, di si ti čovječe? Gore se on popio na drvo, pazi tu! Ti se, sa ti šiftaj, evo ti tu zombija puno. Trebao si shiftat, ne možete ga dohvatit sada, nemoj ni pokušava, vrati se nazad. Vrati se nazad, zombija ti je puno, ne! My god, pola srca, pola srca, pola srca. Bježi, imaš li gapel? Nema. Pola srca od poison. Oh my god. Je, ne da bog da mi upali TNT. Pazi, ima ti on isto još jedan zapacit. Zatvori se. Pazi, dolazi, ubi ga! O, dolazi ti! Pao je, dole. Ima pola srca, bog. Healaj se, gepaj se. Tu, dolazi, ubi ga! A ne, Fluffy, oh my god, a daj! Šuti je. Gej, ubit će nas, paži što ti kažem, ubit će nas. Ti si umro prvi. Shiftaj tu, ne vidite, nije te vidio. Shiftaj tu, ubit će nas, god, umrijet ćemo na kraju, pobijet će nas Bart. Imate gepel dolje na podu. Sam napravio, bacio sam potion u weakness i ima sam skočio na njega. Čestitam Bart. Odi mu zapali TNT dole. Pazi Bart, on ti je negdje dolje imao pola srca. Srce. Nema ni gene. Nema regena. Stavio je ti tamo. Ne znam je li ima. Sad se regena vjerojatno, sad se regena. Da. Ispod tebe. Mi ga njega zombi. Da, hoće ga mobovi ubit tu dolje. Zato ima tak malo srca. Da, ajde, tu ti je ravno dolje. Ispod. Ispod tebe. Vidim ga di, ali... Kupi stvari. Sa strelama. Ovo će biti baš duga epizoda. Traja, ali ti još snimaš. Da. Lovi ga 5 zombija. Odi mu zapali TNT. Zapali mu TNT! Nemam s čim. Torč, redstone. Liver možda. Nemam redstone, batio sam redstone kad sam... Liver, sticky! Lever, sticky cobblestone. Ček, otvorio se, mislim da se već regenerira. Ajde bar traktit ćeš ga. Regenerirao se. Pazi. Ide ono tu. Lijevo, otišao. Kaj. Izgrađali su mi se. Sada je pusio. Livera sto napravio da... Ja mjelo da nismo skontali da ima lapis na zidovi. To se popravilo ne bi trebalo uzimat, ali... Ja ne znam, ja mislim da su Erik i oni uzeli. Da, A od Erik se ne meni ne čudio. Ptica, da kako ovaj dođeš na mogu? Ja nismo iskužili da ima lapisano. Pa nije niko, osim njih. To nije, ono. Di šukres krasni. Tako i kad dođeš na rođen, kradeš ukras. Šta ima prajera, da mogu? Ide nazad. Može, pazi, s druge strane, tu, iza, ajde, ubite sve to. A ima, ima Iron Armor. On te gađa gore. Ima i Bart. Ide ti gore. Stara taktika, pa je samo te. Ide ti gore, penje se. Weakness na njega baci. Nemam više. Da imaš šta? Ušit, koliko srce? Shit, sad malo. Kako me frajer kroz drt gađa? Regeneriraj se. Potion of instant health. Ne, još. Razbija drt. Kopa. Penji se gore i samo gađaj bovom. E, fora što on zna gdje si uvijek u to mjesto gađa, to mi nije. Kako te gađa? Kako on tak brzo napne bov, to mi nije jasno. Pa ne moraš do kraja, možeš. Pa ne može onda ispaliti. On napne do kraja. On napne do kraja! Napne do kraja, da kad me odbaci tak jako. Napne do kraja svaki put. Prebrzo. Ima neki cheat 100%. Al ne znam zašto ste ga stavili uopšte, ne, to mislim... Ja puknem jednom full jako, frajer me dva puta zdrma jako, razumiješ? I to kroz drt. Shift na lijanima.
Da. Sad bi ga pio. Da imaš flame. Imaš lever. Imam. Ali ne, ako puknem liver, otići će dolje. Ima regen. Ima neki poti on. Samo se sakri. Uštekaj se. Kako stojiš sa strelama? 12. Okej, polako. Fresh se pokušava popet opet. Kopa. Sad ga bovom. Čekaj, sad ga. Opet sagradi. Nemoj gradi sa drtom, znaj da buca kroz drt. Nemoj, tak ćeš... Tak, makni ispod drt. Makni ispod drt, da. I onda će njemu to naprijed. Bježi. E tak, pali. Sad zapali. Otišao ti je dolje. Pokupi taj TNT. Oh shit, pa sad ti boga. Kak tak brzo puca? Sad ću ga ja gledat, vidim. Odi u first person na njega, left click. Al ne vidim bow on. Pa klikni F5. Kako se ovo kreće, bog ti brzo? Gdje sam, ne znam. Ispod tebe, točno. Kako cilja tako brzo? A, penje ti se gore. Ina, pali TNT. TNT, da, stoj TNT. Nijem ga! Gdje ti? Aha, pa. Kako te tak brzo gađa? Frajer, skoro uvijek ima naputi bol skroz, koga? Nema šanse. Gle, drrr, i onda... Kak da izađ... Ja jedno napnem bol do kraja, Frajer me dva put pogodi. Kak da izađem iz njega? Shift. Samo shift. Aha. Kle, ostat će bez strela jedno, ako nema ni shilling. Da, nemoj ga previše gađat, da imaš ti strela. Možda ima moj bol. Što ima si infinite? Imao sam flame, jedan, infinite. Nema. Ne znam. Bar daj mi strele. Ne, isplatiti ga se gađat. Pusti da on gađa tebe i samo se regenera. Znaš šta, kad se on bude penio opet na mene, gurnit ću ga. Ići ću na lakog bar, probat ću ga bacit na zemlju, jel? Pazi, on ti je dobar PvP-er. Nije nego je cheat. I bez cheatova zna dobro igrat. Jel kaj imaš to u inventari? Ništa pametno, doslovno. Tica, postoji neki hack da brže vučeš bow? A ima onaj auto aim bow, ti samo nateži, samo pucaj. A, ma imaš onaj scoop hack, ja ne znam kak ste. Gle, vidi, gled kako brzo frame. Ja to nisam nikad koristio, tako da ne znam šta ima su. Ali da, jako brzo već. Gled, tuf! Gled kako frajer napne bow. Tuf! Ba odmah ga napne, nema šanse. Bart ne stigne jednoš naprit, ovaj ga dva put full pogodi. Bart, ti si stariji, ti imaš više vremena nego on, od njega će stara posvrtno spavanje. Skočit ću sad na njega sam da se regena. Nemoj, to ćeš poginit. Da, poginit ćeš, nemoj. A samo nek opet dođe kopat mene da ga gurnem. E to da. Neće. A drug čega ne možeš? Nemoj gadget, ne znam da li ima infinity ili... Izgubit će se. Kako si ti uspio preživjet TNT? Ja gore. A, mene je diglo gore i bacilo me na blok iza. A kad niste me skužili dok sam vam išao gore? Mi smo farmali pšenicu. E, da imaš? Čekaj, slušaj taktiku. Nešto mu napišite i kad će početi tipkat, koći ću na njega. Čekaj, sad je on još piše. Smislite nešto što da ga pitate. Da ga pitaj koji je to haks. Pitaj ga koji je to haks. Loš mi, pitaj ga koji je to haks.
Čekaj, ne, još. Kad vidiš da mu glava padne... Gradi stube. Ajmo sad ga deri. Noooo. O, gledaj ga, auto knockback. Joooo.